Pozdravni tri moji, dobrodošli u još jedan video. Čekaj, iz početka, može? Hajde. Pozdravni tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta Jakov i ja, ili ti ga mlađi brat, igramo Brawl Stars. Tako da imam izazov za vas, šnitri moje, a to je da lajkate ovaj video, subscribe-ate se i zašnitate sve notifikacije u samo ne 3, već 2 sekunde. Ovo će biti malo jači challenge, tako da pripremite se jer krećemo sad. 2, 1, koji uspio nek napiše, jesam, koji uspio u 2 sekunde nek napiše, da vidimo. Nitri moji, nemojte zaboraviti zapratiti Jakova na Instagramu i mene, mi idemo sad u video. Nitri moji, sa u Brawl Starsu, Jako je pozdrav ekipu, znači odmah. Pozdrav. Uglavnom, Nitri moji, danas, znači brutalan video, ajmo probati zakupiti jedno 20.000 lajkova na ovom videu ako želite još, vidit ćete sve, znači danas maksamo novog brawlera, stigo nam je u shop Jakove, Jakovi, znači na tabletu, Jakove, otvori shop, pokaži ekipi koji nam je došlo, vidite ovo došlo, oni to vide, ne moraš to ukretati. Uglavnom, Nitri moji, na 3-4 sat vi lajkate ovaj video, a Jakov će kliknuti da kupi novog brawlera, idemo sad, 3-4 sat. Ko je uspio isto vrijeme nek napiše to, evo nam novog brawlera. Jakove, ajmo sad zajedno, znači ti klik, ja držim tablet, a ti ćeš ovoga otvarat, može? Znači ovako ćemo, idemo prvo, znači idemo tu, otvaraj te kutije, znači slobodno sve otvori. Znači sve te kutije možeš otvorit, bravo. Ok, na njega, ne možemo na nikog drugog, super. Znači ajmo dalje, Nitri moj, znači namaksit ćemo ga skroz do kraja. Otvaraj i ove dole, znači dobili smo za njega, to. Kužiš, toho, idemo, znači moramo ga namaksat. Vjerovatno ćemo dobiti star power za njega, ali ako ne uspijemo i gadget dobiti, pišite mi dolje u komentaru ako želite da kupim ovoga mega boksove u nekom od narednih videa i da probamo dobiti sve te star power. Vjerovatno ćemo dobiti, Jakove, pa priča nešto, reći nešto. Da. Pa šta da? Ma šta radiš to čeče, pa nemoj lupat, ček, plok. Znači okej, okay. Sam si 4 dobio, a da, bio je običan boks. Ok, dobili smo pina za gila, megabox i dobili smo 168, polako Jakove da vidimo šta dobijamo. Ok, gore, ok, ajde, ajde, riješi prvo ovo dole, znači dole, uzmi, na njega ćemo staviti, nemaš nikog drugoga, ok, jer sve imamo brawlere na max. Ok, već smo blizu, štitri moji, već smo blizu kraja, ajde maxe to, ok, znači ovo će biti brutalan video, realno novi brawler na max. I znači, pa jako, hvala puno što mi donosiš sreću, što ništa ne dobijem, ali nema veze. Dej, moje samo na nanijen ovog, to. Znači, uglavnom nada se da ćemo dobiti to. Okej, okay. I 10 gemova ćemo dobiti. Inače, ja sam se kupio brda bokseva, tako da ćemo vjerovatno otvoriti sve to. Ajde, stisni big box. Ja sve kupim. Ma, sve kupi, sve. Ja ću isto neke drugo skinove kupiti. Te bi skinove kupio? E, to ćemo u drugom nekom videu, da Jako kupi skin. Ako želite to, napišite to u komentaru. Jako je trebao si otvoriti oni... Samo jedan, power... samo još jedan. To? Samo još jedan i kupiti. Nananija. Dobro, čekaj, ja namaksali još... smo ga, namaksali smo ga, čekaj sad. E sad idemo u shop, idemo gore, znači gledaj sad, opa, i sad kupuj sve, znači, ajde, idemo, ajde, samo znate koliko sam big bokseva se kupio sa strane, znači, evo ga, znači još nam, nemamo golda, znači fali nam 1200 golda, znači Jakove, ajmo otvorit kutije, otvori tu kutiju, otvori, čekaj, aj ja ću otvorit, mogu ja, ajde, i uzet ću ove golde, i gledaj sad, ovo uzet ćemo, ovo tu, i onda ćemo uzeti ovih 500, ja mislim da ćemo imati 1200, ali imamo taman, gledaj Jakove, sad gore idemo, nani, klikni, upgrade ga na max i onda otvori sve kutije i onda ćemo igrati sa njime, može? Ajde, tu i otvaraj kutije, ajde, znači šnitri moji, sad moramo, znači sad ganjamo, šnitri moji, sad tražimo star power, znači star power, gadget, nešto za njega, nadam se da ćemo dobiti, imamo još brda kutija, tako da ne primite, ajde megabox, molim te, daj mi, nešto ćemo dobiti! Gadget za Nanija smo dobili, jesam rekao, znači najbrutalnije otvaranje će biti otvori, bravo Jakove, sreća moja jedna, ti si moja sreća, jel tako, znači, pa šta megabox čovječe, otvori sad ovo dolje, otvori to brzo, moći od brzo, ajde, aha, dobro, dobit ćemo megabox, nice, dobro, nešto ćemo dobiti. Dobili smo star power za Bibi, to Jakove, znači polako ćemo se namaksat account, ja mislim sad polako. Dobro, uzmi te golde, dobro, gore otvori, gore, mogu si i gore, ali nema veze, ajde. Isuse Bože, što ti brzo otvaraš, dobro, dobit ćemo 200, e sad, gdje da ja sad otvorim, dobro,
Samo ćemo dobiti. What? Nitri moj, ovo nije fair. Dobro, ja ću otvoriti ovaj pin. Ajde ti boksove, moram nam nešto dobiti. Ja ću im dugi skin. Može, može. Uzmi. A, dole dobijemo. Aha, gore dobijamo big box, a dole dobijamo mega box. Ponda je free. Imamo 14 big box. Ne laži! Aha, te skin. Ja mislim neki brawler, a ja imam ih sve budala. Jako je. Ja sam... Polako, polako, šta juriš? Polako, čekaj, polako. Tako. Nadam se da ćemo dobiti nitri moj taj star power. Dobro, ništa. Ništa. Aaaa! Ništa. Ajde, otvori. Ništa. Ali nema veze. Uglavnom, mislim da smo sad sve otvorili, sve moguće smo otvorili. Čekajte da uzmemo njega. Čekaj, gdje je Nani, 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 Nani. Vidi ga, tu je Jakove. Znači, imamo sad nitri moj gadget za njega. Ali treba nam star power. Tako da ćemo probati kupiti... kupi mega box ove Jakove. Kupi ga. Okej, okay, ništa. Čekaj sad ovo. Kupit ćemo ovo u shopu, znači to odmah star power za Genija ćemo uzeti. Hoćeš big boxove ili da otvaramo mega boxove? Ajde, jedan mega box pa ćemo sve, za sve ostalo ćemo otvoriti polako. Ništa, i sad big boxove kupuj, znači sve potroši na big boxove. Znači, par big boxova ćemo otvoriti. Znači, sve ćemo šnitri moji potrošiti. Okej, okay, i to je to. Nemamo više, okej, okay, nema veze. Realno, brutalno otvaranje. Ako želite da otvorimo, točno da pokušamo dobiti star power u nekom od narednih videa gdje ću kupiti 1000 gemova, pišite to dolje u komentaru. A sada će Jakov probati novog brawlera. Jesi ti spreman? Ala, jeste vidjeli golda? 6666. WTF, znači nije dobro, nije dobro. Sad Jakov će isprobati novog brawlera Nanija. Imamo i gadget. Znači sad će se moći portat, Jakov imaš dole kutiju, lijevo imaš kutiju. Lijevo iza tebe je bila kutija, čovječe, si normalan, pokupi kutiju. Tu, ajde. Ajde, ajde, uzmaj. Au, što je jak, jesi vidio što je jak? Au, idi samo. Ajde, Jakove, boš ti to? Vidi ga, to ide, juri. Jakove, ubi ga. Polako. Polako, nemoj auto, ima. Stitri moj, inače on prvi put igra na tabletu, tako. Aha, 3000 damage-a. Au, jesi mu napravio, 3000 damage, ovaj brawler je brutalan. Šnitri moji, pišite mi dalje u komentaru koga je dobio i ko je kupio novog bro... Da, Jakove, gledaj sad ovo. Čekaj. Aj, uzmaj to, uzmaj sve. Ubit ću me. Hoćeš, ja to znam. Čekaj, ajde. Ma ne, auto je imat. Ne. Sakri se. Lak. Čekaj. Ne! Što? Pa nema veze. Kako? Nema veze, ajde budemo još jedan game odigrali. Sam polako, znači 7 trofeja Jakov osvojio. Ne, ja ću probat ga drugi put. Sad ti rokaj s njim. Dobijamo i goldove, evo ga, izvoli. Sve ćeš ih ubit, ajde da vidimo. Šnitri moji, moramo to vidjet. Znači moramo vidjet kako će... Sad ću ja ubim ženu. Koju će ženu, šta? Šta pri? Bro, koliki devi, šta je ovo? On je one shoto. Ja ne vjerujem koliko damage ovaj lik dila. Znači, šnitri moji, u nekom od narednih videa ja ću igrat Nanija i vidit ćete zapravo kako se Nani igra. I da, i vidit ćete šta ću raditi sa gadgetima. Niste svjesni šta će kad se napraviti. Gledajte koliko je ovo jako. Znači, ovaj brawler je fakat prejak, ali ima jedan problem što je squish jako. Jakove, čekaj, ne, moraš ultat, tak? Tak, ultaj, baci sad. Jel znaš kako ulta funkcionira? Baciš i pratiš. Ne. Au, bombe kokodila. Dobro. Dobro, idi pokupi ti put. Au, brzo pokupi. To si mu napravio. Ne. Jako. Opet nema veze, ti starte novi game. Ajde, još jedan game ćemo odigraš, nitri moji. Znači, laganih 7 trofeja, rank 2, idemo dalje. Znači, Jakove, stisni ready. Znači šnitri moj, on prebrzo uzima kutije, realno. On u 3 hita, mislim, isto koji Leon. Jo, sam da jako pogodi sve, on bi njih ubio sve odmah. Još jednom jako. Bro, imaš sreće malo. Čekaj Jakove, daj da ti pokažem nešto. Čekaj da ti nešto pokažem, gle ovo. Jel gledaš? Gle, pustiš ultu i onda upravljaš njom, vidiš. I onda stisneš gadget, gle. A jesi vidio? Evo, izvoli. Jesi vidio šta možeš? Ajde. Znači možeš lagano... Sad su ga ubim. Idi. A pazi se.
On je niti ja. Nije jako, ti si jači. To, bravo. Ok. Bravo. Idemo dalje. Znači moraš sad njega, ideš za njime ideš, a? Ajde njega ubiti. O, je loš lik. Juj, skoro si ga. Šaljimo ultu. To, bra, e vidite, Jakov je naučio odmah, njegov brat pokaže njemu sve, on odmah zna igra, tak da, mislim, razumijete me. Uuu, koliki damage, Jakov je ulta, pošalji ulta, super, bravo. GG, Jakov pobjedio game, bravo Jakove, svaka čast, 5, svaka čast, Nitri moj Jakov pobjedio. Jesi, sam pobjedio. Jesi, bravo, nema veze, uglavnom. Bravo Jakove, koliko si dobio? 88, svaka čast. Dobio je ga ubio. Jesi ga ubio, bravo, pobjedio si game. Uglavnom Šnitri moji, to bi bilo to od samog videa. Ja se nadam da ste uživali, nemojte zabraviti zašnitati like. Idemo probati zakupiti 20.000 lajkova. Zašnitajte taj subscribe, idemo lagano prema tih 250.000 pa 300.000. Znači, kidamo, hvala vam puno na ogromnoj podršci. Zapratite Jakova na Instagramu, možete i mene jer tamo idemo na 100.000. Prošli smo 51.600, hvala vam puno. Mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki. Pozdrav!